Kada stignu leto i tropske temperature, kakve su ovih dana, nema te osobe koja ne pomišlja na osveženje u reci ili bazenu. Istina, ovogodišnja sezona je kasnila, što zbog lošeg vremena, što zbog radova, ali njen početak željno smo iščekivali i pribavili kartice za besplatan ulazak na kupalište. Najveće gužve belže se od 12 časova, kada sistem za validaciju počinje da funkcioniše. Sezona je krenula, da kažem, jako lepo. Ljudi su nekako očekivali bazen, ja se opet izvinjam, malo smo kasnili s tim. Ljudi su, to je dosta dece, iskoristilo ovu, to je koristi ovu beogradsku karticu za korišćenje za bazene i od 12 sati je veći broj dece koji dolaze na bazen, ali nije trenutno toliko alarmantno, osim vikendom, za korišćenje tih kartice. Ono što su naše kolege zapazile na samom ulazu jeste da je procenat ulaska na bazen identičan kao oni što su kupili karte, znači pola-pola je za sada. Nismo se nadali da će biti tolika posjećenost sa tim karticama, ali ok, sumnjam da je besplatno, nema nikakvu zamjerku na to. Sa druge strane, ima i onih koji ne čekaju podne, već koriste prepodnevne sate za osveženje na bazenu. Danas je pravi dan baš za kupanje i da se pobegne prvo i od gužve, od vašara i od svega i od... To je to. Jeste li poranili ili od 12? Baš od 10 smo bili, već smo došli u 10 i tako. Ali imate ovu karticu za bazen? Pa nemamo karticu, nego ovako smo platili. Zaštitili smo se i štitimo se. Jel mame sa mališanima dolaze u nekim ranijim satima? Da, mi smo bili prvi ispred kapije, kako se zove, oko 9:15 smo zauzeli mesto da uđemo. Baš je lepo. Ste jedva čekali ovaj početak sezone? Jesam, da se malo rasladimo. Mnogi imaju kartice, imate li vi Beograd? Imam, i ja i sin, da, došli smo preko njih. Došla sam odmah, čini je otvoreno bilo, odlična je voda, top. Nema šta, sve pohvale imaju. I poklopilo se s ovim vremenom. Imate li karticu za bazen? Imam, danas sam je koristio, više neću koristiti. Jer je gužva i bez obrazluke kako se ljudi ponašaju, guraju se na ulazu da je to haos. A zatim nema potrebe jer se evidentiranje besplatnih kartica odvija brzo. Međutim, iz javnog preduzeća Sportsko-kulturni centar apeluju na građane zbog njihove bezbednosti. Da, imaju tu besplatnu karticu gde u roku od 5-10 minuta u opštini mogu da izvade, a opet smo zatekli, imamo neki problem da ljudi preskaču ogradu, ulaze, da kažemo, na taj način besplatno. S jedne strane to nije bezbedno, jer ograda je jako visoka, mogu da se povrede, on će imati problem oni, a i mi, a nemaju potrebe kada imaju mogućnost to radi besplatno. Mi smo sledili bazen koliko toliko smo mogli i neke stvari smo nove stavili, da malo to čuvaju, da paze na takve stvari, jer evo već smo imali neki problem da je si neko polomio tuš i ostale stvari, onda to je njima na štetu, ne samo nama, jer nećemo da koristiti nekoliko dana dok to ne popravimo. Leto je tek počelo, a dani za bazen su pred nama. Zaštitni znak bazena u Obrenovcu su besplatne ležaljke, kao i noćno kupanje koje će ostati u terminima utorkom i petkom, a po potrebi i u dodatnim.